Već sam pomenuo MTU, to je jedna od najvećih investicija koja dolazi u Srbiju u principu, ali i u Staru Pazovu, na čega smo veoma ponosni, veoma zadovoljni, dajemo veliki doprinos učešću u infrastrukturi, svemu ovom potrebnom za ova kompanija koja je počela gradnju, ali zvanično će početi negde 5. jula i treba bude kamen temeljac. Isto tako, ZDF je jedna velika nemačka kompanija za proizvodnju fabrika automatskih menjača koja to u sve automobile i sva vozila ugrađuje svoje menjače, tako da kažem, isto tako možda malo u Sencentu, ali zaista je pri kraju izgradnja fabrike i negde početkom novembra treba da opreme svoju opremu i ta fabrika negde na početku naredne godine da počne da radi. Tu još Sofan, velika fabrika lekova, bugarsko-nemačka kompanija koja treba početi isto pred dobijanjem građanske dozvole i još dosta njih u kojima već ćemo pričati, ali zaista veliki broj, nastavljamo veliki relipe. Zaista je, i što je važno reći, koliko je ovo značajno, ja volim da kažem da ćemo rezultate osjećati negde za 5 godina, ali mi već primećujemo sada do 1. juna budžet opštine Stara Pazova je oko 300 miliona veći nego prošle godine, očekujemo da će biti oko 700 miliona veći u ovoj godini budžet nego prošle godine. To je doprinos ovo čemu pričamo, svih kompanija koje su došle, ove koje su počele da rade, tako će biti sledeće godine kada ove velike kompanije počne da rade i kažem negde za 50 godina neće biti Stara Pazova što prepoznatljiva.